Zdravo, dragi ljudi, ja sam Zorana i vi slušate podcast Hold Your Light. U ovoj epizodi sam htjela da malo više ispričam o Soul Originu i više bih se negde bazirala na to zašto ga radim, zašto je dobar, zašto biste vi negde trebali da uradite Soul Origin. Iako je ovo, da kažem, na neki način prvenstveno za one koji su ga već uradili, a nemaju dovoljno informacije kako bi to moglo da bude iskorišćeno na neki način. Pre svega toga bih negde naznačila tu neku evoluciju Soul Origina od 2019-2020. Kada sam počela da ulazim u sve to i sada kada se potpuno sve promenilo, ali opet je, da kažem, taj neki srž ostao isti cijelog tog izveštaja. Naime, ja kada sam počinjala, ja sam primetila prvo da su te neke, da kažem, taj Soul Origin Starseed zapravo grupe bile povezane sa astrološkim znakovima, odnosno sa fiksnim zvezdama. Ja sam to nešto istraživala na svoju ruku i naravno znate svi, znam mnogo ljudi, na primjer pogotovo koji se bave astrologijom, za nekoliko glavnih fiksnih zvezda, kraljevskih. I onda je od toga malo onako počelo se širi. Zapravo kod mene lično je više bilo fokusirano na Sirius, pa sam ja kroz Sirius otkrivala sve druge grupe. Kod mene to počelo tako što sam otišla kod astrologa 2018. godine, ja mislim da je bio januar ili februar, gdje je meni žena rekla, pa ti imamo apsolutno isti položaj meseca, ti si došla sa Siriusa i ja se sjećam da je moja reakcija bila onako jako čudna, nekako kao da mi je to bila inicijacija u taj ceo svet. Malo sam istraživala o Siriusu, kucala sam na internetu šta je Sirius, šta je to generalno i kada je to odjednom postalo, kako bih rekla, uvod u cijelu priču. Jer sam ja tu pročitala da su oni jako, da kažem, povezani sa energijom delfina, sa vodom, povezani su, ne znam, tipa sa muzikom. Ja sam se pronašla tu apsolutno zato što ceo život čeznam za tako tim nekim stvarima i moja duša generalno iznutra je potpuno onako plave boje i čeznam za morem i za delfinima i za tom nekom estetikom i kao mala sam obožavala bukvalno malu sirenu i tako te neke stvari. Tako da to bio neki početak spoznaje prvenstveno kroz mene samo. Kasnije 2018. možda krajem 2018. i 2019. sam ja počela da imam izuzetno jake vizije u flashbackovima i to je trajao jedan delić sekunde. Nakon toga sam ja uspjela da proširim tu, da kažem, neku minijaturnu, jednosekundnu sliku i da je tako proširim da na neki način sam tako počela da radim Soul Origine u kombinaciji naravno sa astrologijom, tako da se to jako, jako vežbalo. Naravno, ovo je samo jedan delić priče kako je to sve počelo. Mnogo detaljnije sam pričala o tome kada sam držala obuke za Soul Origin, tako da to je isto opcija da možete da mi se javite da radimo obuku Soul Origin, da biste vi kasnije mogli da radite Soul Origin sa drugim ljudima. Sad, to je druga tema. Ajde mi da se vratimo na ovo. Dakle, taj Soul Origin nekako u početku je bio, da kažem, više kao neka vrsta informacije i prenesenih vizija. Znači, on nije imao neku, da kažem, jeste imao strukturu, ali nije imao neku, slobodno mogu da kažem, nije bio koristan toliko, bar iz mog ugla. Možda ljudima bilo jako korisno, ali meni, sad iz ovog ugla, meni je to deluje kao da je bilo više kao neka vrsta znatiželje, radoznalosti i kao šta sam bio, šta sam radio i tako dalje. Mada morat ću da pročitam te neke stare Soul Origine, naravno ima jako kvalitetnih, sve to stoji, ali nekako je meni falila primjena. Falilo mi je nešto da bude onako korisno. Tako da sam ja na kraju, kako se to razvijelo dalje, počela da ubacujem kao neku vrstu tretmana u taj Soul Origin, tako da to je jedan deo.
svi vi koji ste radili Soul Origin znate da postoji mnogo aktivacija. Znači, s jedne strane postoje aktivacije, to je inače i potvrđeno kroz regresiju, da je ceo dokument na neki način, kako bih rekla, aktivacija samo po sebi. I generalno, čak sam radila i vokalne, znači audio Soul Origine, slično bi bilo. Dakle, tu postoje neka aktivacija, ili zvučna kroz glas, ili kroz tekst. Dakle, to sve vode vodiči, to sve vode, da kažem, svetlosti. Naše konkretno od klijenta. Kroz moj kanal i tako dalje. Tako da kad se kaže kanal, to se doslovno misli kanal. Znači, kroz mene prolazi ono što je povezano sa klijentom. Znači, generalno to nisu moje informacije. Znači, to je samo, ja pozajmljujem svoj kanal kako bi došle te informacije. Šta je još negdje onako interesantno jeste da je to evoluiralo u to da neko ima određeni problem i onda dođe kod mene i ja tu pogledam o čemu se radi. Ja automatski postavljam aktivacije za to. I to je poprilično uspešno. Znači, poprilično. Sad, naravno, postoji moja odgovornost, postoji vaša odgovornost, zato što nije dovoljno da ja vama kažem, to je zbog toga i tako dalje, i ja postavim aktivaciju i posle toga vi ne radite na toj temi, ta tema će biti zapuštena i prosto neće možda da se u potpunosti isceli, ali to je već druga priča. Znači, tu je potrebna zrelost, tu je potrebna odgovornost i da prosto mi dobijemo alat prilike, ali mi kasnije, zavisi od nas kako ćemo mi da produbimo tu temu. Znači, dosta je kod nas. Znači, generalno, možda je ovo nešto što će reći i drugi kanali, i drugi ljudi koji rade sa klijentima, ali na neki način ja nemam čarobni štapić da ja to mogu da sredim i da se to potpuno preokrene. Naravno, dešavalo se i to, ali nekad da se i nije dešavalo. Nekada je potrebna istrajnost i praksa i mnogo puta me pitaju zapravo klijenti, a šta misliš kada kažeš da treba da radimo praksu? Praksa jeste, pod 1, meditacija. Praksa jeste tehnika disanja. Ovo je, znači, ja ovo govorim iz mog ugla. Praksa jeste samoregulacija. Praksa jeste trening. Praksa jesu neke vežbe telesne, koje su, na primjer, može i joga da bude, ali može i nešto što je malo, da kažem, drugačije od joge. Znači, to je sve praksa koja vama pomaže. Naravno, tu ulazi i pisanje i tako te neke razne metode. Znači, možete vi to kasnije, znači, vi možete suštinski da odete dalje i da nađete nekog čoveka koji će da vam pomogne dalje za taj problem, ako mislite da ne možete sami, a može da se, ovo naravno ako se ne reši, ili možete samo da meditirate i to je to. Zato što jako često se desi da zbog naših misli ne možemo da dovršimo neku lekciju. Bez obzira što je to, mi znamo, na primjer, zašto je to nastalo u prošlom životu i mi smo doneli taj obrazac u ovaj život i dobili smo aktivaciju i sve je super s jedne strane, a s druge strane kao da se ništa nije rešilo. Ili da se rešilo, na primjer, 10, 20, 30%, ali nije 100%. I onda se javlja nezadovoljstvo. Znači, moramo da preispitamo zašto se to javlja. Zbog čega? Znači, ako već imamo odgovor na pitanje zašto se to desilo u prošlosti, onda na neki način samo moramo da pogledamo svoje misli. Znači, to je tema. To je moj neki uvek savjet kad god postoje nešto dublje. Jer, naravno, mislim, mnogo ljudi ima mnogo problema i svi smo drugačiji. Iako mi mislimo da smo isti, opet ne. Znači, mi smo drugačiji, imamo drugačije mehanizme, drugačije reagujemo na stvari, drugačije gledamo na stvari. Naprimjer, evo i kroz Reiki, sad van Soul Origina, meni se desilo da nekad uradim jedan tretman osobi, da nju ne da pokrene za tu temu i nameru, nego da je pokrene za ceo život, da osoba doživi potpuni preokret na dobro, a sa druge strane, nekom bih uradila 5, 6, 7 tretmana i ništa se ne bi manifestovalo. Apsolutno ništa, zato što osoba nije spremna da se menja. Osoba previše drži lupu na tom problemu i kao čeka. A kada držimo lupu, šta se desi? Nikad se ništa ne desi u tom nekom smislu. Ne možemo, jer previše nam je fokus na tome. I biljka ne može, na primjer, biljku ako gledate pod lupom kada će da raste, načekati ćete se. Međutim,
Ako se sklonite, radite nešto svoje, bla, šta god, vi ćete na kraju da shvatite da je biljka porasla. Apsolutno. Znači to jeste srž svega. I zato treba meditacija, i zato treba da pazimo na misli, da zato treba da uđemo malo više u sebe, a ne da idemo ovde i ovde i ovde i opet kao nema rešenja. I bez veze trošite i svoj novac ako niste spremni za neke stvari da pustite. Znači to je ono prosto tako. Ali generalno moram da priznam da stvarno moj odnos sa mojim klijentima jeste zaista dobar i uglavnom dobiju jako velike spoznaje i ne samo nakon jednog čitanja, nego ja njima kažem pročitajte nekoliko puta, pročitajte, ne znam, to su mi čak i drugi klijenti rekli da i tako sam dobila feedback još pre ne znam koliko godina, koliko to već 2-3 godine, ne znam koliko je prošlo. Klijentkinja je čitala svoj Soul Origin jako često i rekla mi je ja sam manifestovala mnogo toga samo zato što sam se stalno vraćala i čitala sam taj Soul Origin. Da sam ja tu usvojila to i počela da govorim ljudima da čitaju redovno svoj Soul Origin. Jer je to izvršno. Znači vi kada otvorite to je kao neka majlija, to je vaš lični pečat. Znači bukvalno nije to zato što je to moje, nego je to vaše. Znači to je nešto što ste vi, da kažem, to je kao neki blueprint, bukvalno. I vi to kada otvorite, vi se povezujete sa svojom energijom, ne sa mojom, nego sa svojom energijom. I zato je on fantastičan. Upravo zato. Tako da, eto, ovo je, da kažem, neki kratak podcast, to sam htjela da kažem. Mnogo toga, na primjer, nije jasno u Soul Originu. U stvari, zavisi. Neke informacije jesu, neke nisu. Uglavnom, ono što je nejasno nije do poruka, više je možda do grupe, Starseed grupe, na primjer. Dobili ste da ste sa Andromede, pa nije tu detaljno objašnjeno, znači imate, onda je najbolje da kucate na Google šta je Andromeda ili kucate Andromeda Starseed, da, definitivno Andromeda Starseed, ako kucate samo Andromeda vidjet ćete samo ono kao galaksiju, tako da je najbolje da kucate ili na Google ili da kucate na YouTube Andromeda Starseeds. Mislim ima čak i na srpskom, ubeđena sam da ima na srpskom. Ili za Aktorijance, ili za Sirijance, ili ne znam koja je grupa, Antares, Orion i tako dalje, tako dalje. Znači to su sve neke glavne grupe. Plejade isto, da. Znači to su neke, pa ne znam, Lira, pa Vega, pa znači ima baš puno grupa. Ima zapravo mnogo više, ali ajde da kažem to su glavne i svako od nas, skoro svako od nas ima bar neku inkarnaciju ili teži nekoj određenoj genetici, što zbog tog kosmičkog nasleđa, što zbog porodičnog nasleđa, što imamo i porodično nasleđe vezano za te Starseed grupe, znači neki od predaka ima tu tendenciju da nosi tu genetiku, tako da to je sve vrlo interesantno i ja bih mogla jako dugo da pričam o tome. Sad ono što sam htjela također da vam kažem jeste da spremam jedan program i bit će potpuno drugačiji od svih programa koje sam radila. Bit će totalno drugačijem formatu i ovaj podcast je na neki način neka vrsta pripreme za to što sledi. Naime, planiram, odnosno sve spremno, samo čekam da vidim mi se posluži, da vidim kada bih mogla to da lansiram. Tako da, i da vidim generalno koncept da li treba da se promeni. Bila sam sprečena da lansiram i onda je taman bilo idealno što sam bila sprečena, zato što sam taman zastala i razmislila da li je sve spremno, međutim sam shvatila da mi je falilo inovativnost, znači falilo mi je nešto drugačije i falilo mi je nešto što bih ja lično preferirala da slušam druge programe. Tako da sam odlučila da ovaj novi program bude neka vrsta programa koji će sadržavati elemente podcasta, koji će biti premium samo za one koji budu bili unutar tog programa. Tako da ćete moći, ako se budete prijavili za taj program, da dobijate premium podcaste koje ćete samo vi moći da slušate.
što je fantastično, zato što ćete moći, na primjer, ako se vozite kolima, idete na posao ili recimo ste u autobusu ili ste kod kuće ili vam se spava pa vam treba nešto da pustite pred spavanje, da vas uspava ili tako nešto, to će tačno biti ta neka priča. Tako da mene to jako raduje zato što ja mnogo volim podcast, generalno da slušam podcaste, da snimam podcaste i tako dalje. Tako da će to biti u toj nekoj formi, tako da obavezno me zapratite na Instagramu Earth Star Seeds, kao Earth, kao zemlja, Star Seeds, kao zvezdano seme, i pratite jer će uskoro biti lansiranja. Tako da, eto, ovo je bila jedna epizoda gdje sam htjela da objedinim bukvalno te 3 informacije. Tako da, uživajte i čujemo se u sljedećoj epizodi.